I dalje sumiramo emocije i utiske nakon svetske televizijske premijere filma Dar iz Jasenovca. U centru pažnje višemilionskog auditorijuma svakako je Biljana Čekić ulozi devojčice Dare, koja je glumačkim umećem osvojila brojne komplimente. Najviše simpatija publike, bez sumnje, pokupila su tri brata koji glume dečaka Buda. Trojki iz Herceg Novog, Luka, Simon i Jakob Šaranović ovog jutra sa nama i naravno njihova mama Marija Šaranović. Dobro vam jutro, se razbudila porodica Šaranović. Jesmo, dobro jutro. Evo, malo da se organizujemo. Deca čačkaju kompjuter, pa se nadam da ćemo nekako izgurati. I u centru pažnje je Luka. Dobro jutro, Luka. Jeste. Ovih dana zaista dobijamo dosta poziva od novinara. Nismo iskreno navikli toliko na toliko pažnju. Opa, capisno. Na zdravlje. Ja pričam meni. Da, gledaj, to si ti, vidiš. Da. Kakav si ti glumac. Marija, da pojasnimo gledaocima, odakle Luka, Simon i Jakov u filmu Dar iz Jasenovca? Kako su se oni našli? Videli smo kako su se snašli odlično u jednoj ulozi, njih trojica. Da, pa da vam kažem... Mama, to si ti! Jesam, ljubavi, to sam ja, da. Mama, vidi, ja sam taj! Okej, to si ti. To si me ovo! Dobro, čekaj sad. Okej, samo sekund. Evo, gledamo kako izgleda uživo jutro u porodici tri dečaka. Kako izdržavate? Pa već smo se navikli, naporno je, ali imam pomoć, mama mi je tu, tako da imam prijateljicu Milicu ovde pored mene, tako da nekako možemo da izgurimo, sa obzirom da mi suprug plovi, on je na brodu, pa sad trenutno nije tu. Ali što se tiče ovog našeg angažovanja na filmu, poteklo je sve iz grupe... Dobro. Poteklo je sve iz grupe dvojke i trojke na Facebook grupi gde pre dve godine je bila valjda potražnja za jednojajčanim blizancima, dečacima, uzrasta do godinu dana i rečeno je ko želi da se prijavi casting agenciji Piper. Mi smo poslali fotografije, to čisto iz neke radoznalosti. Naravno, za taj film se ništa nije dogodilo. Vidi, to si ima! Oni su bili... To sam mi! To ste vi, da. Jo! Oni su bili mali, s obzirom da su prevremeno rođeni. I to je ostalo na tome, mi smo potpuno zaboravili. Godinu dana posle toga meni stiže poruka zapravo iz agencije da je u planu snimanja jednog filma, da im trebaju trojke, da pošaljem slike, kako deci izgledaju. I rečeno je da će nas kontaktirati posle razgovora sa rediteljem. Vrlo brzo nas je Sara Marinković kontaktirala, došla je u Herceg Novi kod nas da nam objasni sve o čemu se radi. I naravno, kad smo se sve otprilike dogovorili, pristali, posle smo samo čekali snimanje filma. Jeste li jednog momenta kada ste čuli koja je tematika filma, razmišljali da li da prihvatite ulogu za svoje dečake? Je li bilo momenta da ste želeli možda i da odustanete na snimanju? Verujem da nije bilo ni malo lako. Da vam kažem, na snimanju nije bilo uopšte lako. Ja nisam bila ni svesna u šta sam se uopšte upustila. Nisam to zaista tako zamišljala. Bilo je jako naporno, s obzirom smo mi bili na snimanju od samog početka do samog kraja filma. I nije bilo lako ni sa decom da uopšte nekako funkcionišemo. Ali da vam kažem, nije bilo ni vremena ni mesta za odustajanje. Hteli smo svi da završimo taj projekat. Bila je tu ekipa, stvarno, bili su divni svi zaista i gledali su da izađu u susret i pomognu koliko god mogu. Naravno, bilo je strane dece isto i na raspoloženje i nisu uvek bili raspoloženi za snimanje, ali nekako smo to izgurali. Glavno, morali smo da se prilagodimo, izgleda najviše deci na snimanju. Bilo je tu menjanja, nešto možda malo i tokom snimanja u scenariju i opšte te neke pauze koje smo morali da imamo između. Su dečica bila neki put i bolesna, što je sve normalno, promjena klime. Sombor i Bela crkva su onako malo drugačije su klime nego što su deca navikla ovde na primjeri gde smo mi odrasli, pa smo nekako i to izgurali. Snimanje je trajalo 3 meseca i noću i danju, to su i neke posebne okolnosti i posebne navike koje je trebalo i usnimiti i dočarati kroz film. Šta je vama bilo najteže, a šta deci? Pa, ja pretpostavljam da je deci u suštini bilo teško najviše od nekog drugog dela snimanja, jer Luka je krenuo prvi sa snimanjem, on je nekako najpristupačniji i bio je spreman za saradnju, dok drugo dvoje nisu bili baš toliko spremni na neku preteranu saradnju, pa smo njih ostavili za neke dublje kadrove. I pretpostavljam da je Luki sve tu u početku bilo vrlo zanimljivo. Znate, bilo je jako puno tu i dece, i ljudi, i konje, životinje, i sve to valjda skrenulo pažnju i nije mu smetalo
da li ga uzme neka nepoznata osoba u ruke. Ja sam za početak bila malo sa strane ili bio mirniji. Kasnije sam ja već bila na samom snimanju setu, jer Luka se malo, ja mislim, prezasjetio svega toga, pa smo onda gledali to nekako da završimo. Bilo je naravno i nervoze, znate, deca nisu uvek raspoložena, ali svi smo zaista bili iznenađeni uopšte kako je on to izveo, bukvalno kao da je glumeo kroz film, ali on uopšte nije glumeo, s obzirom da je dete, nije svestan bio tad, a nije svestan, verujte, ni sad uopšte. Šta se dešava, niti šta su uradili. I da li je bilo potrebno da ih u nekom momentu rasplačete, uspavate, animirate na bilo koji način? Kako ste to postigli? Ko vam je pomagao svemu tome tokom snimanja? Pa jeste, da vam kažem, s obzirom da je bio dosta miran u početku na snimanju, onda za te potrebe... Da, snijeg. S obzirom da smo trebali da ga rasplačemo, onda znate kako... Dobre, Simone. Došla sam ja... Evo, mi gledamo neke fotografije sa samog snimanja, ali iz vašeg privatnog života. Hvala vam mnogo što ste nam ustupili te fotografije da dočaramo i našim gledaocima kako je sve to izgledalo. Verujem da vam nije bilo lako. A kako je vama, odnosno kako ste napravili razliku tokom snimanja i posle emitovanja filma? Kako ste vi doživjeli film? Pa da vam kažem, ja sam film u svakom slučaju doživjela već na snimanju. To su bile zaista dosta emotivne scene koje smo snimali tamo. Jeste, ponavljalo se to po nekoliko puta zbog različitih kadrova, ali kada sam pogledala film, to je bio finalni projekat. I da vam kažem, dopao mi se, naravno gledala sam sa mamom, ali taj neki prvi utisak koji je zapravo sve ostavilo na mene bilo je zapravo na samom snimanju filma. Mislim da sam kroz film više ispratila Luku, Bilju i opšte kako je to sve na kraju bilo montirano i završeno. Moram da vas pitam, da li se ostvarila ta povezanost tokom 3 meseca između glavne glumice Biljane, odnosno Dare u filmu, i malog Luke, odnosno Bude u filmu? Izvinite, ako možete samo da ponovite pitanje, nisam vas ništa čula. Da li se zaista ostvarila ta povezanost, ono što mi vidimo na filmu, između glavne junakinje Dare i Bude, odnosno vašeg sina Luke u najvećem dijelu uloge, i Biljane Čekić? Ipak je trajala saradnja 3 meseca. U svakom slučaju, da vam kažem, s obzirom da je snimanje trebalo da traje 6 meseci, to je bilo naravno sve zbog dece skraćeno na 3 meseca. I deca su brzo rasla i to se naravno videlo na kameri i bilo bi jako naporno. Verujte mi, ova 3 meseca, da budem iskrena, ne znam ni sama kako se izdržala. Mislim da smo pred kraj bili svi već na onako poprično i nervozni i na ivici da se to nekako izgure i završi. Ali koliko vidimo, stvarila se, jer Luka je zaista dosta sarađivao. Da vam kažem, to je bilo određeno snimanje i za scene plakanja. Ja sam dolazila na snimanje kad vidi mamu, onda on krene da plače. Za scene spavanja. To je bilo zanimljivo. Recimo, uspavamo ga popodne i onda zamolimo celu ekipu. Svi su bili u potpunoj tišini. Mi ga vodimo na snimanje, spuštamo polako i onda se snimaju neke scene u potpunoj tišini. Bilo je momenata kad smo trebali da ga budimo iz sna, pa recimo nije htio da se probudi uopšte. Toliko je čvrsto spavao da prosto nije reagovao ni na vrisku, ni na što, pa smo se onda malo onako i šalili, smejali. Ali s obzirom da su sve to dečica bilo oko nas, da su dosta vremena provodili zajedno, strašno su se prihvatili. Mi smo i sad ostali dobri prijatelji. Sinoć nam je baš Biljana i njen tata su nam bili u gostima i ostali smo zaista onako u kontaktu. Redovno se čujemo, nevezano uopšte za film što se toga tiče. To su svi bili jako divni ljudi i jako divna deca. I onako ostalo je sve jedan divan utisak na sve nas. I kakvi su utisci okruženja porodice koje vam pitanja najčešće postavljaju ovih dana? Jesu li svi primetili da su trojke u pitanju? Većina se, verujte, iznenadila kada je pročitala uloge. Da, pa da vam kažem, onako, naši prijatelji su znali, porodici prijatelji su znali da snimamo film. Naravno, niko nije očekivao da će to izazvati ovakav bum, da budem iskrena. Tako da sad što se tiče lokalnog stanovništva, s obzirom da smo mi tu baš u Herceg-Novom, to je manja sredina, ima ljudi koji nas i poznaju i ne poznaju, pa onako se iznenađenje prilaze i hoće da se slikaju, bravo, da se slikaju sa decom i onako fini su komentari, pa da li je to Luka, pa kako su slatki i oni Bilja i kakav je to film, pa su nas uglavnom pitali kako je uopšte bilo na snimanju. Najviše ih je zanimalo zapravo kako su deca to, mislim, najviše izgurala i odradila. Hvala vam mnogo, Marija, na ovom uključenju. Veliki pozdrav, dečaci. Mi mašemo iz Beograda. Ćao, Luka. Maši. Kaži čao. Hvala, veliko, zvezdo. Kakav je to glumac u najavi. Hvala i Luki, i Simonu, i Jakovu, i veliki pozdrav. Hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, takođe, sve najlepše.